Iskoristio bih ovu priliku da kažem da što se tiče opšte bolnice Pirot, naši građani mogu da vide gde je opšta bolnica i kakva je opšta bolnica Pirot. Nadalje, želim da kažem da je jedno struka, a drugo politika. I svima sam rekao i dalje tvrdim, do mene politika, od mene nadalje samo struka. Ovakve stvari politikanstva i razračunavanja na nekom sitno-sobstveničkom interesu ili nekoj želje da se nešto dobro prikaže lošim, ne želim da komentarišem. Želim samo da kažem da je šef odborničke grupe u Pirotu povredio zakon o zaštiti prava pacijenata, jer je u dokumentaciji koju je dostavio medijima, izneo podatke o pacijentu. Nedopustivo je, ako neko nešto ne zna, treba da pita i ne sme da radi takve stvari. Znači, podaci o pacijentu su njegovo lično pravo i njegovi lični podaci. Niko ne sme u širokoj javnosti da prezentuje ono što piše u zdravstvenom kartonu, u izveštaju i u medicinskoj dokumentaciji.